Ponovo domaće teme. Radi unapređenja ljudskih prava, Srbija je izradila instrument da niko ne bude izostavljen, koji je predstavljen na Kragujevačkom pravnom fakultetu. Reč je o skupu predloga i preporuka čije bi uključivanje u zakonska i strateška dokumenta trebalo da omogući jednaka prava i mogućnosti svih građana Srbije. U godini kada se navršava 7,5 decenija od donošenja Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima, Srbija promoviše i razrađuje instrument da niko ne bude izostavljen. To je skup predloga i preporuka koji je prošle godine izradilo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava uz podršku Ujedinjenih nacija, a vlada usvojila. Cilj je stvaranje ravnopravnijeg društva zasnovanog na solidarnosti. Svuda su tu ljudska prava nešto što je targetirano, nešto što može da bude ugroženo, a ako delujemo preventivno, sigurno je da ćemo moći da sprečimo mnoge povrede. To bi i trebalo da se postigne, jer je instrument namenjen svim akterima koji učestvuju u izradi, usvajanju i primeni zakonskih i strateških dokumenata u kontekstu ljudskih prava. Naša ideja je da on bude praćen kroz sve pravne okvire i pravne dokumente na nivou države, da razgovaramo i sa lokalnim samoupravama, da uđe u jedan gradski strateški plan, gde će se prava koja želimo da damo svima, koja su podjednaka, primeniti u svim budućim dokumentima i aktivnostima. Bez razlika i diskriminacije ljudi u svim sferama života, krajnji cilj je smanjenje siromaštva i nejednakosti i unapređenje rodne ravnopravnosti. Da nikoga ne izostavimo. Kada planiramo i donosimo politike, da sve one koji su u nekoj vrsti statusa, ponavljam, isključenosti, da napravimo takve mere da oni mogu ostvariti svoje životne interese, ostvariti svoje prava, da nema diskriminacije i da svoje životne perspektive ostvare u celini. Društveni dijalog da niko ne bude izostavljen će u narednom periodu biti organizovan i u drugim delovima Srbije, prvenstveno u univerzitetskim gradovima. Želja je da u budućnosti bude primenjen u zemljama u regionu i Evropskoj uniji.